Da, nastavljamo dalje. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. Mi pričamo o prvom događaju koji okuplja najpoznatije dečije modne brendove i dizajnere koji kreiraju za decu i tinejdžere. Tim povodom sa mnom danas Ana Babić, PR menadžer modne agencije Select. Dobro jutro i dobro mi došla. Dobro jutro, hvala. Kako si, Ana? Pa malo užurbano, ali dobro. Danas je lep dan konačno, pa je onda čini mi se sve lakše. Sve lakše, pod suncem da. Posla ima, pretpostavljam, sada gostovanja i sve ono što treba kako bi se ovaj događaj najbolje moguće ispromovisao, obzirom na to da je prvi. Jeste, upravo zato što je prvi. Moramo da se potrudimo da to sve prođe u najbolje mogućem redu. Gostovanja, najave, to svakako veliki i organizacioni posao, s obzirom da se Kids Fashion Selection radi potpuno isto kao i Fashion Selection, naš dugogodišnji projekat za odrasle u produkcionom i organizacionom smislu, tako da je baš dakle, je gužva. Ništa nije lakše zato što su deca u pitanju. Pa možda malo lepše, ali, ali lakše u tom nekom smislu posla nije. Mi se stvarno trudimo evo, za svih ovih 17 godina koliko radimo Fashion Selection da to sve uvek bude na vrhunskom svetskom nivou, da revije tako budu i organizovane, da tako izgledaju. I to se sve isto prenosi i na dečji projekat, nema apsolutno nikakve razlike ni u produkciji, ni u organizaciji, tako da to isto podrazumeva onako jedan veliki posao. Da, večito se poredimo sa tim zapadnim zemljama, jesmo li tu u istom rangu? Jesmo, moram da kažem stvarno da jesmo. I što se tiče nas i što se tiče naših kolega koji se isto bave ovim poslom, apsolutno jesmo, ulaže se i ovde veliki trud, veliki rad, možda ovde treba i malo više se potruditi i nešto uraditi. Prosto je možda i malo teže doći do nekog rezultata, ali u principu jesmo. Znači, ništa se ne zaostaje. Nama su tokom svih ovih godina i gostovali dizajneri i brendovi iz inostranstva i apsolutno su svi bili zadovoljni, da ne kažem, pojedinci i oduševljeni produkcijom i organizacijom. Tako da je to nama onako dovoljan znak da smo na pravom putu i da ništa ne radimo drugačije u odnosu na ostatak sveta. Kako ste došli na ovu ideju, evo? Pa da, zanimljivo pitanje. Prvo, tržište koje pokriva dečju garderobu se dosta proširilo i dosta je uzelo maha. Počele su mame i tate da mnogo vode računa o tome i kako se deca oblače. I onda je samim tim to dovelo, kažem, do nekog proširenja tržišta. To je jedan od razloga zašto smo se odlučili da radimo Kids and Teen Fashion Selection. Drugi razlog je što Fashion Selection evo već godinu dana funkcioniše u konceptu Enter, gde imamo i koncerte i filmske premijere i modne revije. I onda nekako su te dečje modne revije koje su se održavale u okviru matičnog Fashion Selectiona, mi smo imali utisak da su nekako u zapećku. I onda prosto smo i mi imali potrebu da se napravi jedan takav događaj. Nisu samo deca, znači mi pokrivamo i tinejdžerski uzrast, to je neko od 3 pa recimo do nekih 15-16 godina, dokle god imaju ove izlagači naše konfekcijske brojeve. I tu se onda otvorio se jedan lepi prostor koji zapravo niko ne pokriva. Mi smo prvi koji ovako nešto organizujemo jedini i otvorile su se i mnoge mogućnosti i u tom nekom kreativnom smislu i u smislu predstavljanja. Možda sad imamo mogućnost da na jednom mestu predstavimo i neke stvari koje se tiču možda nekog lifestyle-a, životnog stila kod dece i kod tinejdžera, što jeste neka naša osnovna delatnost, moda, životni stil i tako dalje, ali sad sve pomeramo na taj neki uzrast deče i tinejdžerski i kažem, odjednom se otvorio prostor i neka perspektiva gde mi zapravo tu možemo svašta da uradimo, ne samo dečje modne revije i tako je nastao projekat Kids and Teen Fashion Selection. Da, koliko su društvene mreže doprinule tome, obzirom na to da evo i sama si pomenula sve više mame pa i tate vode računa o tome kako će njihove deca biti obučene. Sad imamo prilike da vidimo da su mame i ćerke obučene isto, da je sad to nekako popularizovano, da su se pojavili neki dizajneri koji su došli na ideju da kreiraju i za mame i za, uglavnom, ćerke, ili tako? Pa mnogo. Upravo su i društvene mreže, ja mislim, i najviše zaslužne za taj neki
pomak u, ajde kako bih rekla, vođenju računa o tome kako deca izgledaju. Mislim da su društvene mreže najviše doprinele, pritom dizajneri koji rade i kolekcije za decu i za odrasle, njima su društvene mreže jedan od glavnih kanala komunikacije sa publikom i samim tim prosto raste interesovanje za njihov rad. Vi možete da imate jednu dizajnersku kvalitetnu stvar za devojčicu, isto kao i za mamu. Mm-hmm. I za dečaka, naravno. Mm-hmm. Tako da mislim da je to onako doprinelo jednom velikom interesovanju i stvarno ako pogledate malo oko sebe na ulici, rođendanu, gde god, vidjet ćete da se vodi računa, naročito kod devojčica, ali evo mogu da kažem i sudeći po našim audicijama za nova lica koje organizujemo, uh-huh, i kod dečaka o tome kako će dete doći stilizovano, obučeno. Uh-huh. Znači, mame stvarno se mnogo trude od dodataka, aksesoara, preko, uh-huh, same garderobe, obuće. Dečacima se nameštaju frizurice, oblače im se neki mali sakoji, slatki, što je meni. Stvarno, jesam u tom poslu i jako mi je drago, jer dete jeste dete, ali zašto deci ne usađivati od malih nogu neku kulturu odevanja. Prosto da se zna... A ne preterivati opet u tome. Naravno, naravno. To je jako važno da naravno, prosto da se zna u kojim prilikama se šta nosi, uh-huh, da u školu ne može da se ide u pocepanoj trenerci, u dukserici, stalno, da ne može da se ide na rođendan onako apa-drapa, da postoje prosto neke prilike kada malo treba da se povede računa i svakako da se ne preteruje. Da, evo 31. mart i 1. april, Bela Expo Centar, jel tako? To je mesto održavanja. Program, ja sam dobila program na ovom formatu A4, zaista ste se potrudili da sve to bude. Pa možemo nešto o samom programu? Jesmo, da. Pa fokus jeste, evo vidimo, fokus će biti na dečjim modnim revijama, dobro, svakako. Znači, tu su neki izlagači koji su stvarno vodeći u toj nekoj dečjoj modnoj industriji ovde u Srbiji. Menda, Deksiko, Panter. Imaćemo jednu humanitarnu reviju na kojoj će pre svega domaći proizvođači dečje garderobe prikazati delove svojih kolekcija, a zatim te kolekcije pokloniti Domu za nezbrinutu decu, odnosno Centru za odličad u Zvečanskoj. Imaćemo reviju garderobice za kućne ljubimce, mm-hmm, jer se molim lepo i kuce oblače, tako je. I mislim da će to za decu i za našu malu publiku biti izuzetno interesantno. I imat ćemo za tinejdžere jednu modnu reviju gde ćemo da biramo lica sa naslovnice tinejdžerskog, mm-hmm, magazina Hej. Uz modne revije tu je i prebogat prateći program sve vreme u Expo tokom trajanja Kids and Teen Fashion Selectiona. Izdavačka kuća Vulkan, njihov čitalački kut, tak, potpisivanje knjiga Luke Raca i Jasrštajna, Dex, youtuber koji će održati neko predavanje u vlogu, mm-hmm, to je za ove neke malo starije, mm-hmm, za malo mlađe, mala škola kuvanja, radionica Zdravo dete, stena za free climbing, mm-hmm, će biti postavljena tako da svako može da se okuša u free climbingu, to je onako izuzetno atraktivno, mm-hmm, i zanimljivo. Predstavit ćemo i neke sportiće koji možda nisu toliko zastupljeni, cheerleading, na primjer, za devojčice, koji je sport, postoji i savez i ima svoje takmičenje i tako dalje. Recimo, ljudi malo o tome znaju. Zatim, Miki Panjković frizer će da ima radionicu iz Frizira i mamu, pa će devojčice da friziraju svoje mame. To devojčice vole. Jeste. Gaming corner će, mm-hmm, također biti postavljen za one koji vole video igrice. Prosto smo se trudili da pokrijemo neke aspekte dečijeg života, jer to je nešto što je u današnje vreme, svako dete ima neke aktivnosti, školske, vanškolske, ima ono što ga zanima van škole, mm-hmm, i vremena provedenog u vrtiću i u školi, i mi smo se stvarno trudili da tu pružimo neki pregled aktivnosti koje je moguće, lepih aktivnosti koje je moguće upražnjavati kad niste u školi. Upravo zbog toga, kažem, i kuvari. Imaćemo i neko oslikavanje lica, radionicu, kako se oslikava i šminka lice. Sve, kažem, ono što pokriva taj neki, ajde, uslovno rečeno lifestyle, životni stil, a možda nije toliko zastupljeno u javnosti i možda neki ljudi ni ne znaju da postoji.
Da, ulaz je slobodan, je li tako? Jest. I čime ste se potrudili da samim tim gestom da bude pristupačno svima. Dakle, obično kada kažu modne revije, pa mnoge žene izaziru od toga da odu na modnu reviju jer kažu, pa nemam što da obučem za taj svet tamo. Jeste, inače modna revija, to smo isto mi shvatili tokom dugo godina, izaziva neku vrstu nesigurnosti kod ljudi. A zapravo je modna revija nešto što bi trebalo da bude mainstream, što bi se reklo. Znači, ok, zavisi i čija modna revija i kako je postavljena i koji je koncept, moram i to da priznam. Ali s druge strane, neki brendovi, neki dizajneri koji su onako već široko popularni i poznati, ljudi bi to stvarno trebalo da shvate kao odlazak u pozorište ili u bioskop. Zašto ne videti kako je neko sklopio svoju novu kolekciju? Možda ćete tako doći do neke inspiracije za sebe, možda ćete naći neki komad za sebe koji možda nema u nekoj regularnoj prodaji. Mislim, to je prosto jedna stvar opšte kulture kao što je, kažem, i odlazak u pozorište i u bioskop. Što se tiče dečjih modnih revija, tek tu nam je bio cilj da otvorimo malo salu za modne revije za širu javnost. Upravo zbog toga što zaziru ljudi iz neke nesigurnosti od dolaska na modnu reviju, a zapravo je ovo modna revija koju nose deca, manekeni, oni su vrlo ozbiljni i profesionalni i to sve izgleda vrlo ozbiljno i profesionalno, ali opet treba da bude dostupno roditeljima. Roditelji treba da vide tu modnu reviju da bi se prosto upoznali sa nekim trendovima, načinima kombinovanja garderobe, u krajnjoj liniji i novim kolekcijama učesnika modne revije. Tako da jeste nam to bio cilj, zato i jeste ulaz slobodan. Da, jer nekako kada govorimo, evo ja bih se vratila na tu priču o modnim revijama, pa često čujem žene koje kažu ili nisam dovoljno fashion, tamo modne revije posećuju ljudi koji su modni znalci pa ćete svako gledati kako si obučen, da li si možda ti dobro, iako nisi na pisti, već si došao kao posetilac, da li si to dobro ukombinovao ili nemam. To je trend koji su možda donele, nažalost, neke estradne ličnosti koje posećaju opet određeni tip modnih revija, pa kažu, ne znam, nemam garderobu koja je previše skupa, zna se ko sedi u prvim redovima i tako dalje, moja cipela ne koštuje par hiljada evra. Velika jedna zabluda. Mislim da jeste. Mislim da nije zabluda, nego predrasuda. Toga nema na zapadu u tolikoj meri, činimo se. Ovako, kod nas u modne revije još uvek ono što bi Englezi rekli social event, društveni događaj. Na zapadu su modne revije prodajnog i biznis karaktera. Na zapadu u prvim redovima sede kupci tih kolekcija, veliki kupci, koji tu dolaze da vide šta im se nudi za neke naredne sezone i da odluče da li će nešto kupiti za svoje robne kuće, lance, maloprodajne i tako dalje, ili neće. Kod nas je to još uvek društveni događaj i otuda i ta zabluda da je, ne znam, moraš da izgledaš ne znam kako, moraš da budeš obučen ne znam kako. Da, mora da postoji neki dres kod, mislim, i u pozorište se ide sa dres kodom, ali s druge strane, mislim da ljudi zaziru potpuno bez razloga, jer je modna revija zapravo jedan lep događaj gde dođeš, malo vidiš ljude, promuvaš se, što bi se reklo, pogledaš nešto lepo, pogledaš što modne revije nose lepe devojke i lepi momci, lepa je garderoba, pogledaš onako, to je dinamično uvek, nikada nije dosadno. Prosto otvara neke nove vidike i ja baš zato mislim da je zabluda da sada mora da se ne znam kako sredi. Da, posećuju i ljudi iz modnog sveta, naravno to im je posao i modni urednici i manekeni i stilisti, frizeri, šminkeri, ali s druge strane mi smo se od uvek trudili da fashion selection kao događaj uslovno rečeno komercijalizujemo, namerno da to radimo, jer nam je stalo da prosto i, ajde pod znacima navoda, obični ljudi mogu da dođu nešto da pogledaju. Otuda i silne revije koje smo radili po tržnim centrima, koje su vrhunska produkcija, vrhunski urađene, kao da je rađena na Parijskom Fashion Weeku, ali svaki posetilac tržnog centra koji se nađe u tom trenutku tu može da pogleda reviju. I mislim da smo time
malo i pokušali da razbijemo i uspeli u tome da razbijemo te neke zablude i predrasude, da je moda nešto što je isključivo rezervisano za određenu vrstu i određeni broj ljudi. Za ljude koji imaju novac, hajde, jeste. Možemo i to tako. Ne, visoka da moda jeste. Postoji i taj neki high fashion, visoka moda, koja definitivno jeste za ljude, ali visokom modom se opet bave i za nju se zanima jedna određena vrsta ljudi. Postoje i ovi high-end street brendovi koje nosimo svi mi, koji ne zaostaju mnogo po nekom dizajnu za visokom modom, naročito sad ovi veliki lanci koji su se u posljednjih godinu dana ovde pojavili, posljednjih godina zapravo, upravo zbog toga modna revija, opet pomenula sam na početku, zavisi od koncepta i zavisi za koga se radi i zavisi za koga dizajner ili brend želi da pravi modnu reviju, jer postoje i zatvoreni tipovi modnih revija, ali ukoliko smo na nekom modnom događaju koji traje 5, 6, 7, 10 dana, zašto ne bi postojale revije gde mogu da dođu ljudi i da vide prosto kako izgleda modna revija i da time u krajnjoj liniji obogate neko svoje životno iskustvo. Ako ništa drugo, tako je. Ono što mene zanima, evo kada pričamo o deci, da nekako njih ne izostavimo, zato smo se i okupili između ostalog. Ko su deci danas uzori? Evo, pomenula si to kada dolaze na modne revije, pa su tu mame, tate koje ih stilizuju i tako dalje. E sada, da li deca idu u pravom tom nekom smeru? Šta kaže neko tvoje iskustvo kada prisustvuješ tim kastinzima? Da, ja prisustvujem audicijama za nova lica, manje više, često to radim. Čini mi se da ove generacije nove i roditelja i dece, znači to su neka dečica od 6, 7, 8 godina, 5 i njihove mame i tate, vode računa. Ja mislim da je to upravo malo Instagrama i malo Facebooka, gde se vidi malo aha, ovaj se oblači ovako, ovaj se oblači onako, ajde da i mi tako. I da to nije neki kič. To sam primetila. Kažem, srede, mame i tate, srede i devojčice i dečake za audiciju za nova lica. I to stvarno uvek bude onako lepo sve ukomponovano sa detaljima. Nema više onih princes haljinica, jer je bilo kao, imaš neku priliku za koju treba da obučeš dete, e to je obavezno čipkana haljinica za devojčice i neka košuljica i pantalonica za dečake i to je to. E ne, sad se to polako menja, tako je, menja se, pa onda ove curice nose helanke, pa neke tunike, pa neke čizmice, pa neki šeširić, pa neka torbica preko, onako se stilizuju po uzoru na odrasle, ali to je opet sve slatko, nije preterano i nije preodraslo i sve je u nekom tom street, ulična moda fazonu, što se meni jako dopada i mislim da je to za decu i primereno. I za neko svakodnevno oblačenje i za možda neke svečanije prilike. Da, uglavnom se ljudi vode, sad ja pričam onako masovno, naravno ne mislim na sve, ali vode onom parolom da sve što je domaće, to je automatski možda i malo jeftinije i to možda i nije toliko kvalitetno kao nešto što platimo mnogo. A to je velika greška. Zato i biće. Jeste. Naročito kod dečje garderobe, mi imamo nekoliko domaćih proizvođača, nekolicinu u stvari, koji ništa ne zaostaju ni po trendovima, ni po materijalima, ni po kvalitetu za nekim uvoznicima garderobe. Možda su samo manje zastupljeni u nekom medijskom smislu i u broju prodajnih mesta, naročito po velikim tržnim centrima. Ali, evo, ja ću iskoristiti ovu priliku da apelujem da ljudi malo proguglaju, pogledaju po društvenim mrežama i oni se dosta baziraju na društvene mreže kao na kanal komunikacije i da vide da tu ima, mislim, stvarno, to su dizajnerski brendovi zapravo, sve autorska je moda, Panter, Domino Kids, Only for Kids, Nono Club, to je sve nešto što neko dizajnira ovde i što neko onda proizvodi ovde. Sve se radi u toj nekoj domaćoj, možda su pojedini materijali uvozni, ali generalno sve se bazira na Srbiju i na proizvodnju ovde u Srbiji, dizajn naš, tako da i kažem, ništa ne zaostaje za nekim svetskim brendovima. Ma, apsolutno ne, apsolutno ne. Dobro, to sam voljela onako da malo razjasnimo. Sada, na modnoj pisti će se pojaviti Ivana Peters, je li tako, Dejan Pantelić, Dr. Feelgood, Anabela, Katarina Češmanović. Jeste, što sa decom, što sa kućnim
ljubimcima svojim, jeste. I tu smo se potrudili, to su zapravo naši izlagači, su pozvali svoje goste sa kojima sarađuju i koji bi volili da se pojave sa dečicom na modnim revijama i, kažem, i sa kućnim ljubimcima. Irena Atanasković, dizajnerka garderobe za kućne ljubimce, isto ima svoje goste, tako da iz te strane ćemo to da napravimo onako da bude malo atraktivno, da ljudi imaju prilike da vide i neke svoje, možda junake, uzore, poznata lica, da mogu iz publike da ih pogledaju na modnoj pisti. Mi lepu saradnju stvarno imamo sa glumcima, sa pevačima, sa voditeljima. Generalno, naročito kad su u pitanju i njihova deca, i praktikujemo to da ih pozovemo da budu naši gosti. Dobro, i to je taj moment komercijalizacije koji smo pričali, koji je važan, jeste, da se jeste, ne lažemo. Jeste, apsolutno. I to i onako privlači dosta pažnje. Onda se skrene pažnja na, da se ne lažemo, na događaj, pa na modne revije, pa onda to dalje širi neka dalje interesovanje. Da se ne lažemo, Ana, svi treba da dođu 31. i 1. aprila. Jeste, ja bih stvarno volela da pozovem sve. Ulaz je slobodan, program je celodnevni u subotu 31. marta od 2 do 8 uveče, u nedelju 1. aprila od 12 do 8 uveče. Sve vreme se nešto dešava, sve vreme je ili neka aktivacija, ili neka radionica, ili je modna revija, ili je neki nastup. Bukvalno je ceo dan pokriven dešavanjima, tako da kad god ko došao, dobrodošao, svakako će se lepo provesti i imati šta da vidi i da nauči. Ja, postoji neko svečano otvaranje, odnosno zatvaranje? Da, postoji. Znači, u subotu 31. marta Menda, modna kuća Menda sa svojim brendovima otvara. Kids and Teen Fashion Selection u nedelju 1. aprila Dexico zatvara, tako da i to je isto slobodan je ulaz. Znači, ko bude želeo da dođe, slobodno može da dođe, da pogleda te dve modne revije i onda da ostane posle toga, recimo, na maloj školi kuvanja. Da, to je simpatično, zvuči kao i sve ostalo. Zaista, zaista jedan kvalitetan program pre svega, ali ništa manje se i ne očekuje od ovakvih organizatora. Zaista. Hvala, trudili smo se. Da. Ana, mnogo hvala na izdvojenom vremenu. Mislim da smo uspeli da zainteresujemo one koji možda do ovog trenutka nisu bili zainteresovani za ovakve manifestacije. Ja se nadam, jer je to nama i cilj. Prvo, trudimo se da imamo i tu neku edukativnu notu u smislu kulture odevanja kod dece i da ih i tome malo podučavamo, a drugo, nadam se da razbijamo od malih nogu taj tabu, wow, modna revija, moda, to je nešto veliko. Ne, svako treba da se time pozabavi, makar što se tiče njegovog ličnog izgleda. Hvala mnogo na izvenom. Hvala i vama. Poštovani gledalci, znate i sami, ili ukoliko ne znate, evo informacije da je u toku sajam automobila, ekipa naše Balkan televizije bila je na licu mesta, mi vam prenosimo kakva je atmosfera, tačnije, na sajmu, a odmah nakon toga nešto sa tim u vezi. Ali vi o čemu se radi, vidjet ćete vrlo brzo. Ostanite s program naše Balkan televizije. Sajam automobila je u toku, a kako smo svake godine navikli, na štandu automobilskog kluba Galaks dočekuju nas dobro poznata lica, a među njima i naš proslavljeni automobilista Uroš Brkić, sa kojim smo razgovarali o prestojećoj automobilskoj sezoni. Sezona počinje 29. aprila na Brskoj stazi Soko Banja, zatim na kružnim trkama sezona počinje 2. juna na čuvenoj stazi Mišeluk, a završava se krajem oktobra. Imaćemo 12 trka, kružnih i brdskih, tako da neće nam biti dosadno, imat ćemo lepu sezonu i nadam se lepom druženju i vrhunskim rezultatima. Na štandu je predstavljen i novi automobil Volkswagen Polo S2000 za najbržu klasu koji će Brkića voditi na putu ka ostanku na tronu kada je u pitanju titula šampiona Srbije u kružnim trkama, ali i na putu obaranja novih rekorda u brdskim trkama. Dragi gledaoci, vašu omiljenu emisiju Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem od sada gledajte u novom terminu, sredom od 21 čas. Očekuje vas mnogo interesantnih gostiju i aktuelnih tema. Ostanite uz našu Balkan televiziju. Bye.
Situacije na koje niko nije imun i koje niko u životu ne može da zaobiđe. Kako iskustvo življenja imaju poznati? Šta za njih znače prepreke, porazi, usponi, novac, ljubav? U šta veruju, a šta ih plaši? Jesu li uspeli da oproste i zaborave? Čemu se nadaju, a čemu raduju? Ostvareni ljudi i oni koji su se pomirili sa sobom odgovaraju u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić. Petkom od 23 i nedeljom od 17 časova. Samo na televiziji Naša. Da, evo nastavljamo dalje i meni je veliko zadovoljstvo da vam predstavim, odnosno moj gost će vam predstaviti jedan veoma interesantan projekat pod nazivom Mile Cvik. Sa mnom danas gospodin Vladimir Šijaković, autor ovog projekta, o čemu se zapravo radi, čućete u nastavku emisije. Dobro jutro i dobrodošli pre svega, odnosno dobar dan. Kako ste? Već dobar dan. Da. Evo, radno, danas je zadnji dan sajma, tako da mogu da kažem da je sajam veoma bio uspešan. Po pitanju promocije, da se vratimo na ovu aplikaciju, u stvari, ne kao projekat, nego mobilnu aplikaciju Mile Cvik. Jako puno poseta, jako puno interesovanja i nastavljamo punim tempom. Hajde ovako, da objasnimo šta je, kome je namenjena ova aplikacija, kako ste došli na ideju zapravo da pokrenete nešto ovako i otkuda ovakav naziv? Aplikacija je namenjena svim vozačima. Prevashodno, Mile Cvik je jedan digitalni mehaničar, digitalni majstor. Šta u stvari radi? Prevashodno, započeli smo celu ideju gde smo hteli da pomognemo ljudima ako im auto stane negde na putu. Da li je to bio kvar automobila, da li je to ispražnjen akumulator, da li je pukla guma, da li je nestalo goriva, izgubio ključ. Dobro. Jednostavno, svima nama se to desilo nekada. Cela priča je u stvari započela od mog ličnog iskustva, jer sam ja pre 2 godine imao u toku jedne godine 3 puta šlepovanje. I na osnovu toga, jednostavno, uvek je bio neki obrazac ponašanja isti na mobilnom telefonu, googlovanje, pa koga mogu da nađem, pa ovaj jedan je zauzet, pa drugi ne može, pa treći kaže tu sam za 15 minuta i obično to ispadne nekih sat vremena. Pa onda dogovaranje oko cene, pa da li je to gotovina, pa da li su evri, pa verovatno ljudi, iako nisu imali iskustva, tu su negde ti neki obrazci. I mi smo praktično napravili mobilnu aplikaciju koja je dostupna na oba operativna sistema i za Apple i za Android. Dostupno je na obe prodavnice. Ljudi mogu downloadovati, skinuti i pogledati. Kako sistem radi? Dakle. Sistem radi po principu da ako korisniku je potrebna neka pomoć koju sam naveo, u jednostavnom par klikova može da pronađe servis. To jest, naš sistem pronalazi najbližeg partnera. Mi već imamo pokrivenu Srbiju sa preko 70 partnera koji sarađuju sa nama. Upravo smo proširili i mrežu sa Vulko servisima koji su specijalizovani za gume, tako da sada broj servisa je preko 100 koji pokrivaju u bilo kom momentu korisnike. Dobro, kako to zapravo funkcioniše? Evo da damo konkretan primjer. Ja sam na putu, auto mi je stao, žensko sam, ne znam da li su otišle sve čice, da li je isurelo ulje ili... Vrlo jednostavno, uđete u mobilnu aplikaciju, pritisnite dugme gde piše izaberite servis. Dobro. Posle toga vam se pojavi šta pretpostavljate. U vašem slučaju će biti to, da kažem, ajde, šlepovanje. Kada kliknete šlepovanje, sistem će automatski zatražiti u roku od 2 minuta najbližeg partnera. I taj partner će vam odgovoriti, vi ćete to dobiti na mobilnoj aplikaciji i moći ćete da posmatrate u realnom vremenu za koliko dolazi, vremenski, i kada dolazi. Jednostavno, nakon toga, kada završi naš partner svoj servis ili uslugu, vi ćete dobiti automatski račun koji možete platiti ili karticom ili gotovinom. Znači, tako funkcioniš. Tako je. Ono što smo prošle godine, u stvari, naši korisnici su tražili, to je novitet, uveli smo i članske pakete, gde prvi put u Srbiji ljudi mogu da biraju na 3, 6 i 12 meseci. Zašto to napominjem i zašto se to pokazalo kao dobro?
Za relativno sitan novac ljudi mogu kupiti sigurnost na 3, 6 ili 12 meseci. Jednostavno, bilo šta da se desi tokom putovanja ili u gradu, mi imamo i servise u gradu, svakako koji se dešavaju svakodnevno preko mobilne aplikacije, jednostavno rizik je pokriven i korisnici nemaju nikakve dodatne troškove. Tako da je to isto i zaživelo kao jedna novost na tržištu Srbije. Dakle, svi oni koji imaju telefone mogu sada sigurno da krenu na put i da znaju da će u svakom trenutku, tako, gde god da se nalaze u Srbiji. Gde god da se nalaze u Srbiji. Znači, cela Srbija je pokrivena. Pitanja koje smo imali na sajmu jeste da li ćemo da pokrivamo i inostranstvo. Ljudi su se raspitivali oko Grčke, mora. Da, evo sada želim da najavim. Znači, za nekih mjesec, mjesec i pol dana, upravo pred sezonu, ćemo obezbediti i te servise i te usluge. Da, sad kad ste rekli digitalni automehaničar, samo da razjasnimo našim gledalcima. Dakle, na ovoj aplikaciji ne postoji podatak, odnosno način na koji vi možete nešto sami popraviti. Ne, ne. Dobro, to samo da se razumemo. Prepuštate profesionalcima i našim partnerima da završe posao umjesto vas. Tako, a šta su najčešće pitanja bila na sajmu automobila? Pretpostavljam da tamo dolaze ljudi koji voze ili koji će voziti. I šta je ono što ih možda najviše zanima? Pa, ljudi su se uglavnom interesovali da li to radi 24 sata, da li je to aktivno. Da, to ću da potvrdim, znači ceo sistem radi 24 sata, 365 dana u toku godine. Bila je pitanja, a kako ja znam koliko će mene nešto da košta? Dobro. Znači, odgovor na to jeste da postoji jedan cenovnik koji su svi naši partneri prihvatili. Znači, ne postoji... Nema skrivenih troškova. Nema. Znači, ne postoji naš partner koji će da dođe i da kaže cena je toliko i toliko. Jednostavno, veoma je transparentno sve i korisnici mogu vidjeti kompletan proces. Nakon servisa svaki korisnik će dobiti putem e-maila detaljan izveštaj. Kada je započeo servis, koga je vozio, kada ga je vozio, koliko je kilometara pređeno. Tako da, jako, jako puno novina u tom smislu. Da, je sad ono što je jako važno jeste da prosto svi koji žele pomoć na putu, ono što moraju da imaju jeste internet, jel tako? Čak nije potreban internet, dovoljna je i GPS lokacija, znači lokacija koja je uključena. E sad, znate kako, postoji negde gde ne postoji čak ni GPS, ni lokacija, ni telefon. Tako da u tom slučaju pokušavamo da nađemo rešenje i za to putem SMS poruka, ali znate kako, pre neki dan smo imali jedan korisnik koji se ispraznila baterija. Jednostavno, neke stvari ne možemo da rešimo, ali ono što znamo iz iskustva do sada jeste da je mreža pokrivenosti i da radi, ima delova gde se negde izgubi signal pa se pojavi i to smo rešili, tako da uskoro ćemo da uvodimo i tu opciju putem SMS. Dobro, zaista prava pomoć, da bi se reklo. Sad, u maju 2017. godine je onako započet ovaj čitav projekat. Ja ga zovem projekat sve vreme, ali to jeste. I sada napredovali ste, pretpostavljam da ste osluškivali ono što je ljudima potrebno, pa je finalizacija negde došla u decembru mesecu 2017. Jeste, znači mi smo negde u maju mesecu pokrenuli uživo ceo projekat. Pre toga je bilo 6 meseci priprema, gde kada izlazite sa ovakvim jednim projektom da ponudite jednu uslugu koja treba da bude dostupna 24 sata, mi smo morali prvo da sklopimo dosta ugovora sa našim partnerima. Znači, 6 meseci je trajala priprema. Izrada celog projekta je bila preko 1,5 godine. Znači, ono što se čini svakom korisniku veoma lako je veoma, veoma teško da se napravi. U maju smo izašli, bukvalno, eto, nakon par meseci smo imali već i prve servise. Dosta ljudi je praktično se registrovalo na aplikaciji. Evo, tokom sajma, to su na stotine dnevno registracija korisnika koji jednostavno žele da pogledaju, da vide i da imaju neko rešenje. U decembru mesecu smo praktično prošle godine izašli i sa paketima, jer su to korisnici nama tražili, gde ljudi jednostavno žele da plate neku sigurnost na period od 12 meseci.
Takođe, jedna od bitnih stvari je da smo potpisali ugovor i sa Generali osiguranjem, gde korisnici u okviru aplikacije mogu kupiti i putno, to jest zdravstveno osiguranje, isto u par klikova, isto mogu platiti ili uplatnicom ili karticom, tako da nastavljamo proces. Mnogo novih ideja se u stvari sada rodilo na sajmu, povratnih informacija od korisnika i bit će još mnogo iznenađenja. Niste mi odgovarali na pitanje otkuda ovako ime? Mile, kad smo razmišljali, jeste pa... Svi se trude da bude nešto onako fancy, da tako kažem, da bude... Znate šta, mi smo krenuli od toga kako da približimo nešto što je u digitalnom formatu korisnicima. I na kraju krajeva svi mi imamo, da kažem, po znacima navoda nekog našeg Mileta. Bio je on u pošti, ne znam, u mesari, u apoteci našeg nekog mehaničara. Znači, ljudima treba da bude ovo približeno na način što više humanije. Znači, da ne smatraju ljudi da je to baš samo neka veštačka inteligencija. I jednostavno, Mile se u stvari rodio kao jedan majstor Mile. A onda su nas pitali, isto je bilo za prezime, za Cvik. Dobro. Otkud Cvik? Aha, ovo je prezime, dobro. Jeste, otkud Cvik. Cvik je bilo, rastavili smo bukvalno automobil na rezane delove, pa su tu bile razne imena i na kraju smo došli do alata, u stvari do Cvik Cangli. Kako to mehaničari zovu, to jest klješta, i onda ajde, reko, idemo sa Cvikom. Neka tako bude komunikacija prema korisnicima. Da, pretpostavljam da ćete raditi na nekim novinama, da ovo nije finalan proizvod. Ne, ovo nije finalan proizvod. Ono što je sada nama prioritet jeste širenje po regionu. Mnogo ljudi iz susednih zemalja su nam slali e-mailove, pitali za Bosnu, za Hrvatsku, za Crnu Goru. Prioritet jeste širenje u regionu i ono što smo novo uveli sada, i to ćemo u sljedećim mjesecima pokušavati da iskomuniciramo sa korisnicima, a to je da će svaki korisnik bukvalno imati na svom telefonu vezano za svog, da kažem, ljubimca, ako možemo tako da nazovemo, automobil, i specifične ponude i popuste samo za njegov automobil. Za popravku, jel? Za popravku, za održavanje, za servisiranje, za gume, sve ono što je potrebno jednom automobilu. A pripremamo i još neke novine, ali o tom potom. O tom potom, dobro. Odlučili ste se za nešto što prosto je svakome potrebno danas, obzirom na to da znamo koliko, pretpostavljam da vi imate te tačne podatke, koliko ljudi danas u Beogradu, u Srbiji vozi automobil i koliko nam je to zapravo potrebno. Jedna stvar u stvari koja treba da bude jeste da ljudi moraju da počnu da razmišljaju malo drugačije. Obično svi mi krenemo od toga, neće to da se meni desi. Pa onda kada dođemo na put, nešto se desi, onda ispadnu neprijatne situacije, krenete na odmor. Presedne vam odmor. Troškovi mogu da budu u stotinama, ako ne i u hiljadama eura. Mi smo rešili taj problem sa ovom mobilnom aplikacijom. Ljudi moraju da shvate da uz relativno jeftin novac koji investiraju, inače, evo, konkretan primjer, mjesečna pretplata koja je, u stvari godišnja pretplata, ako ga razbijete na mjesece, je manje od 200 dinara mjesečno. I to je stvarno neki minimalni trošak. Mi preuzimamo rizike da naše klijente, naravno svako će da bude ispoštovan, ali ono što ljudi treba da razmišljaju, da ne kreću od toga, neće se to meni desiti. U Srbiji je registrovano nekde oko 1.400.000 automobila. I nije nam zavidan prosek starosti automobila. Znači, nije to, negde se kreće po nekim statistikama između 14 i 17 godina. Koliko god mi voljeli naše ljubimce, činjenično stanje je da još uvek nemamo najnoviji vozni park. A iskreno rečeno, imali smo, boga mi, i par servisa sa novim automobilima. Stvarno. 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 Kako ljudi prihvataju inovacije? Znamo da je vrlo teško nekako usaditi nešto potpuno novo, potpuno drugačije, koliko god da to služi svrsi, da je to nešto dobro. Pomoć na putu je nešto što je svima potrebno, ali opet kada je to nešto potpuno novo, ljudi su za početak nepoverljivi, je li tako? Pa onda treba da pridobijete njihovo poverenje. Je li to težak put? Jeste. Jeste. Pogotovo u Srbiji je veoma težak put, pogotovo kada kažete ljudima sve je transparentno. Ljudi su toliko puta prevareni u toku zadnjih 20 godina, da kažem, da jednostavno ljudi ne mogu da veruju
Mi pokušavamo prevashodno da budemo edukatori. Jako je teško započeti u stvari proces pravljenja mobilne aplikacije, a onda i prezentovanje na tržištu Srbije. Naravno, uvek imate nekih 5-7% tržišta koji odmah će to prihvatiti, ali onda treba sledi i onaj deo koji je veći deo publike, to jest veći deo populacije. Nije lak proces, mi se ne predajemo. Ovo je domaća startup kompanija, ovo ništa nije uveženo iz inostranstva. Ovo je samo jedna dobra ideja. Ovo je jedna ideja i pokušat ćemo naravno da se širimo i da idemo na više zemalja, što predstavlja komplikovan proces. A postoji nešto ovako u drugim zemljama? Ne, ne, ne. Za sada u celom regionu ovakav sistem, koliko smo mi istraživali i gledali tržište, ne postoji da je totalno putem mobilnog telefona. Imaju nekih rešenja koje su na web sajtovima, koje svakako nisu ni preneti ovome, ali ja ne želim da kažem da smo mi najbolji, ja želim da korisnici budu ti koji će odlučivati praktično. Više hiljada za vreme sajma je već se registrovalo i poklonilo poverenje nama. Tako da moram da se zahvalim i tim korisnicima i da pozovem svakako sve ove koji su zainteresovani. Da, pretpostavljam da je najteže animirati tu najstariju populaciju koja ipak kaže jao, automehaničar, dok ga ja ne odvezem tamo da ja... Ja ću da vam kažem ovako, ajde da posmatramo iz druge perspektive. Naši partneri, znači ljudi koji se bave, inače tu smo veoma rigorozni po pitanju primanja novih partnera u sistem, tražimo preporuke da su to ljudi koji su profesionalci. Ja ću da vam kažem da ti ljudi koji su dugo godina sa starim Nokia telefonima koji služe i po 5 i 6 godina i više unazad, su počeli da kupuju pametne telefone. Kad su uvideli koji je praktično benefit, uvideli su, prepoznali su da to postaje digitalno, da postaje mobilno. Tako da ako su naši partneri, naravno ima i njih koji jako dugo vremena već koriste pametne telefone, ali imali smo i primjere da su firme bukvalno kupovale nove pametne mobilne telefone da bi bili partneri u našoj mreži. Tako da ako mogu i profesionalci, mogu i naši korisnici, inače skidanje aplikacije je besplatno, nikoga ništa ne košta, tako da... Da, to je važno da kažemo. Jeste, važno je da kažemo, znači niko ne mora ništa da plati, može da se registruje, da pogleda... Play prodavnica, je li tako? Play prodavnica, app prodavnica... Ja imam Android pa sam... Na Play prodavnici samo ukucajte Mile Cvik i pojavit će nam se jedna žuta ikonica. Kako mi kažemo, Mile ne zauzima mesto u vašim kolima, nego u vašem džepu. U vašem džepu, da. Pa dobro, dobar slogan u svakom slučaju. I jako koristan savjet evo za sve one koji nas gledaju u ovom trenutku, a imali su muku i razmišljaju uvek pre nego što sednu u automobil. I sami ste rekli kolika je prosječna starost automobila koja se voze danas u Srbiji. Tako da, zaista mi je drago što ste odvojili vaše vreme i što ste to došli da predstavite nešto tako dobro. Hvala i vama. Hvala. Poštovani gledalci, u nastavku naše emisije gledamo jedan kratak promo, pa se vraćamo lagano u studio da se i oprostimo kako dolikuje. Situacije na koje niko nije imun i koje niko u životu ne može da zaobiđe. Kako iskustvo življenja imaju poznati? Šta za njih znače prepreke, porazi, usponi, novac, ljubav? U šta veruju, a šta ih plaši? Jesu li uspeli da oproste i zaborave? Čemu se nadaju, a čemu raduju? Ostvareni ljudi i oni koji su se pomirili sa sobom odgovaraju u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić. Petkom od 23 i nedeljom od 17 časova. Samo na televiziji Naša. Gledajte i dalje našu Balkan televiziju. SBB na kanalu 22.
Orion IPTV na kanalu 31. Našu Balkan televiziju uživo, online, možete pratiti na vašim mobilnim telefonima i iPadima putem aplikacije Orion TV. ICOM na kanalu 18. Radius Vektor na kanalu 18. Avekom na kanalu 8. MTS IPTV na kanalu 518. Targo na kanalu 20. Kablovski operateri članovi udruženja UKOŠ. Elit Kladovo, Exenet Niš, Sat TV Meteor Zlatibor i Čajetina, Vizija Novi Pazar, Juvideo Majdanpek. Ostanite i dalje uz televiziju Naša Balkan TV, televiziju istine. Hvala vam na poverenju. Da, poštovani gledalci, evo informacija o vremenu za sam kraj naše emisije. U Subotici danas maksimalna dnevna temperatura 14 stepeni, u Novom Sadu i Beogradu 16 stepeni, u Kragujevcu 15, u Loznici 16, Užice 14 stepeni, Niš 15, Negutin 15, Sjenica 10, Vranje 13, Priština 14 stepeni. U četvrtak i petak malo je umereno oblačno i toplije sa temperaturom iznad prosječnih vrednosti samo na severu, ponegde kratkotrajna kiša. U subotu promenljivo oblačno, toplo i vetrovito. Kasnije, posle podne, uveče i noću, mestimično kiša i lokalni pljuskovi sa grmljavinom, ali eto, dobre vesti, proleće nam, osim kalendarski, stiže ovako ako pogledamo temperature, dakle danas najtopliji gradovi Beograd, Novi Sad i Loznica, gde će maksimalna temperatura biti čak 16 stepeni, tako da možete malo laganije da se obučete, da uživate u lepom vremenu. Ako već ne možemo da uživamo u lepim vestima, jer evo ja nekako imam kod sebe današnju štampu, a naslovi nisu baš ohrabrujući. Evo u Kuriru naslovna strana, kako Kurir piše, jeziva ispovest, ili jeziva jeste, jeziva ispovest Marka Đurića. On kaže, vukli su me kao psa i pravili selfije, vadili su noži, vikali Allahu Ekber, hitan sastanak Mogherinijeve i Vučića, Evropska unija neće dozvoliti da se haos na Kosovu ponovi, tako bar danas, piše Kurir. Zatim porodična drama, uhapšen sektaš koji je oteo srpsku princezu. Zatim evo jednog hita u galeriji, kako piše Kurir, Dragicu Nikolić napadli kritičari i oni mole da se gospođi Nikolić objasni kako se zapravo pravi mozaik. Zatim pljačka u Velikoj Krsni, pokrili Bugare na sahrani oca i oca Amsterdama. Nešto više o tome svakako danas u Kuriru. Naravno, tu su i vesti iz oblasti sporta. Za sve one koji vole tenis i prate Novaka Đokovića, evo vesti da Novak šljaka, igraće sve turnire do Roland Garrosa. Dakle, u Kuriru mnogo interesantnih tema, ali eto, kao što rekoh, nekako sfera interesovanja svih medija jesu nedavni nemili događaj na Kosovu i Metohiji. Naravno, evo ja ću se malo fokusirati na dobre savete. Razmislite, izgarate li na radnom mestu kad posao ubija, to je ovako naslov u Kuriru. Evo jednog saveta, ako uočite bilo koji od simptoma koji su ovde navedeni, da treba da razmislite o stručnoj pomoći. Ako nemate podršku, ako ne možete da spavate, osjećate se iscrpljeno, ne ponosite se poslom koji radite, pokušavate da budete savršeni, ne opuštate se dovoljno, to su neki pokazatelji da možda treba da se posavetujete sa nekim stručnima, ako zašto da ne i promenite posao ukoliko vam nešto ne odgovara, treba da se naučimo, tačnije treba da budemo spremni da sve situacije u kojima se osjećamo nelagodno i koje nam možda ne prijaju, da treba nešto da promenimo. Pa makar to bilo i radno okruženje. Ne znam, kažu u psiholozi da je na 6 godina zapravo idealno promeniti radno mesto. Nasmijala sam se jer ovde radim 6 godina, pa nešto ne bi valjalo da se oprostimo uskoro. Blic takođe danas, evo malo da se i uozbiljimo, velike tenzije na Kosovu posle opasne akcije ROSU. Svaki dogovor je bolji od rata. Predsjednik Vučić kaže, nismo im dali da zauzmu sever Kosova. 5 grešaka bahatih ROSU specijalaca, ispovest Đurića, on kaže, vodali su ga kao psa i vukli za kravatu. O tome smo mogli da čitamo kako i u elektronskim medijima, odnosno na portalima, tako evo i u štampanim medijima. Ovo su zaista vesti koje su obeležile prethodna 2 dana. Da li se bliži kraj vladavine bahatog Arsenijevića? Šačević kaže, od 2. aprila imamo osnov za smenu
rektora. Nešto više o tome svakako u Blicu, a ne bih da izostavim ni dnevni list danas. Zašto niko nije zaštitio visokog srpskog zvaničnika prema sagovornicima danas? Kao da je Marka Đurića neko namerno žrtvovao, postavlja se pitanje. Dakle, ovo je sada jedna druga strana iste priče na izgled. Nešto više o tome u dnevnom listu danas. Poštovani gledalci, ja vas pozdravljam. Nažalost, ne možemo više skupa čitati dnevnu štampu. To prepuštam vama ukoliko za to danas nađete vremena, ali vas svakako pozivam da i sutra sa početkom u 10 časova budete uz program naše Balkan televizije uz emisiju Uz jutarnju kafu. Ja vas uvek dočekujem onako veoma radosno, moram priznati, obzirom na to da zaista dobijamo mnogo pitanja, pohvala, sugestija. To je znak da nas gledate, ali pre svega i ono što je najvažnije jeste da nam verujete. Želim vam da prijatno provedete današnji dan. Doviđenja.